Ja nisam razmišljao o tim terapijama, iskreno. Što je okej, normalno je to, nije mi to nekako Ali to je prva lopta, razgovor. ali pa dobro, da. Ja to preventivno želim. A što bi išlo na preventivno ako nema problema? Pa Razumeš? preventivno, da ne bi nastao problem. Ali ako ga nema, zašto bi išlo preventivno da ne bi nastao? Ako ti je već Možda da lepo, bude što još misliš da bi bilo problem? Da bude još bolja veza. Da, taj moment psihoterapije bez ikakve potrebe i problema, onako iz predostrožnosti, već je onako bilo malo čudno, blago rečeno. Možda treba da pogledaš, da promeniš malo pogled na to, nemoj da prizivaš sebi nevolju, da, bespotrebno, nego prosto pustiš da vidiš kako će to da teče, pa ako osjetiš da ima problema, nemoj ga praviti preventivno, već nekom presiju, razumeš? A to smo mi žene. Mi kad nema problema, Ja sam prvi put čuo da neko kaže iskreno da ima psihoterapija prava. Da. To ti uglavnom kad već nastupe neki problemi, ne možete ih rešiti komunikacijom, nekim svojim odnosom, onda možda, znaš, a idete nekako dalje, želi biste dalje, onda je nekako logično da možda odeš da pitaš za neko treće lice ti pomogne, razumeš? Ne, ja sam toliko stvarno sad dobro da mislim da je to apsolutno dobro za svakog čovjeka, čak i kad je najbolje u životu. Da odiš, ne znam, da porazgovaraš.